Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral. Pre nego što ga rešimo, krenut ćemo da ga pojednostavljujemo. Imamo ovde nekoliko problema koje nam se javljaju gore. Recimo imam 3x, želeo bih da nemam ništa, a dole imam nešto na četvrti stepen. Ajde, više manje bi mi odgovaralo da imam na drugi stepen. Tako da ćemo malo ovo sve da prepakujemo, a i za početak ovo 3x neka ostane gore, a dole ja mogu da napišem ovu dvojku, ja dvojku mogu da napišem kao koren iz 2 pa na kvadrat, drugim rečima, a ovo x na četvrti mogu da napišem kao x na kvadrat pa na kvadrat. Dobro, ajde, postupno ću da radim, znači ovu dvojku pišem kao koren iz 2 na kvadrat, a x na četvrti pišem kao x na kvadrat pa na kvadrat, dx. Da ne komplikujemo, radit ćemo postupno, znači to je dalje jednako integralu od 3x kroz 1 plus. Ovde možemo sve ovo na kvadrat da izbacimo ispred zagade, znači imat ćemo u zagadi koren iz 2x, pa sve to na kvadrat dx. I sad lepo možemo da uvedemo smenu, sve to što je u zagradi da stavimo da nam bude jednako, ovde sam kvadrat ispustio, da nam bude jednako t. Lepo dobijamo kada izvršimo diferenciranje da nam se ne pojavlja x na kvadrat, nego da će nam se pojaviti x, što nam upravo i ovde odgovara. Znači ovo diferenciramo, koren iz 2 ostaje, izvod od x na kvadrat je 2x, ajde tu dvojku ću ovako pisati ispred da bude lepo, x ću pisati pak sa desne strane dx, treba da bude jednako dt. Nas zanima prvenstveno čemu bi bilo jednako x dx, znači podelimo ovu celu jednačinu sa 2 koren iz 2 i dobijem da je x dx jednako dt kroz 2 koren iz 2. E sad, mogu recimo da vidim i čemu bi bilo jednako 3x dx, znači samo pomnožim sa 3 i onda bi bilo da je 3x dx jednako 3dt kroz 2 koren iz 2. I onda sad radimo tu smenu, dakle imat ćemo da umjesto ovoga ovde pišemo 3dt kroz 2 koren iz 2. Pri čemu ovo, s obzirom da su konstante ovi prvi, to može da se izbaci ispred razlomka. Znači imat ćemo 3 kroz 2 koren iz 2, integral od dt kroz 1 plus, a umjesto koren iz 2x pa na kvadrat pisat ćemo t. Znači to će biti 1 plus t na kvadrat. Ovo nam je tablični integral i jednak je arkus tangensu od t plus neka konstanta c. I sad jedino što je ostalo da uradimo, to je da vratimo ovu smenu. Znači ovdje ćemo imati 3 kroz 2 koren iz 2, arcus tangens, a umjesto slova t pisat ćemo ovo koren iz 2x na kvadrat. Znači koren iz 2x na kvadrat i plus neka konstanta c. I time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.